Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana Nešković, a mi ovdje nastojimo da iz nedelje u nedelju razgovaramo iz pozicije ličnog, a često i akademskog iskustva. Moja današnja gošća je imala veoma dinamičnih nekoliko godina i velika mi je čast što je danas došla ovdje da razgovaramo o svemu onome što smo tokom ovih nekoliko godina mogli da naučimo od nje, šta je ona naučila u tom procesu celom, a i šta možda još uvijek nije stigla da nam kaže i da nam prenese od znanja. Još uvijek rektorka Beogradskog univerziteta, profesorka doktorka Ivanka Popović. Dobro mi došli, profesorka. Bolje vas našla, dobar dan. Kako ono kreće inače? Kako ste, šta ima? Pa dobro, sad se završava taj vrlo buran period prvo ispitnih rokova sa jedne strane i drugo upisa sa druge strane. To su zaista važni trenuci u životima mladih ljudi, naročito vezano za upis i da li će se upisati željeni fakultet ili ne i da li realno preneto znanje iz srednje škole može da bude dovoljno za uspešno obavljanje studija i za uspešan završetak studija. To je nešto što je uvek veliko iščekivanje mladih ljudi i promjena načina života i ritma i realno preuzimanje odgovornosti za sopstveni život, jer u osnovnoj i srednjoj školi nekako mislim da se đaci više okreću i roditeljima i nastavnicima očekujući jednu podršku da prođu kroz te nivoe školovanja. Kada se stigne do univerziteta i do fakulteta, onda student mora preuzeti odgovornost za sebe. I ja mislim da se mnogo greši kada se govori o studentima kao o deci. Oni jesu naši, ali to su naši mladi, zreli, odrasli ljudi koji imaju pravo da glasaju, da budu birani, imaju pravo da se žene, da služe vojsku. Tako da mogu da kažem, oni su podjednako kao i imaju podjednaka prava i obaveze kao i svi drugi građani, tako da oni će uvek biti deca svojim roditeljima, ali kao studenti oni su samostalni, odgovorni mladi ljudi. Da li danas teže biti profesor? Sigurno da jeste, zato što su neke društvene stege nestale. To ne znači da je ranije nastavnik ili profesor bio zaštićen, ali mislim da mnogi sebi daju za pravo da se mešaju nastavnicima suviše u posao. Svima nam je interes da mladi ljudi budu kvalitetno obrazovani, ali i da očekujemo da ti koji obrazuju budu odlično pripremljeni za svoj posao, a sa druge strane nastavnik ili profesor mora da ima i učitelj samostalnost u donošenju odluka i da na neki način rukovodi svojim razredom i svojim časom na način koji nije posljedica uticaja nekih partikularnih interesa. I to je generalno priča o tim partikularnim interesima koji negde ometaju normalno obavljanje poslova. Šta je vama najteže u tom, na tom? Znači vama lično, kao, sada ne govorim kao rektorki, nego kao profesorki, kao nečoj mentorki, kao ženi koja je na neki način odgovorna za razvojni i obrazovni put konkretnih ljudi. Šta vam je sada trenutno sa ovim generacijama? Ajde, možemo da izuzmemo sad ovaj period korone i svega. Neki govore da su to mladi ljudi koji više nemaju poštovanja prema profesorima, da razgovaraju drugačije, da dolaze iz porodica u kojima se postavljaju drugačija pravila s jedne strane, da im je pažnja drugačija zbog interneta, a opet imate i ovu drugu stranu spoljnih uticaja. Šta je vama tu lično bilo najveći izazov? Pa zaista su se stvari tokom decenija menjale, kao što se i naše društvo menjalo i okolnosti su se vrlo menjale za generacije 80-ih, 90-ih i početak 2000-ih. Ja bih rekla da se poštovanje stiče, da se ono automatski ne dobija. Možda smo mi nekada iz moje generacije, bilo je nekako nametnuto da moraš da poštuješ profesora, ali nisu svi profesori bili isti ni tada. Neke ste više poštovali i kad smo pričali o tome da volimo neke profesore, to je bilo zapravo da smo ih poštovali. Zaista, ono, izvorno od nas samih. A ja mislim da se to i danas dešava i da studenti poštuju one profesore koji se prema njima na odgovarajući način i obraćaju i ponašaju i daju im sve
svoje što mogu da im pruže i u ljudskom i u profesionalnom smislu. I studenti znaju to da cene. A da je način komunikacije slobodniji nego što možda nekima prija, i to je tačno, i nastavnik mora da bude u stanju da kontroliše svoju grupu i da kanališe kako će se voditi razgovor. A sad, gde tu profesori ili nastavnici greše? Kako izgubite kontrolu nad grupom? Vidite, ja bih tu pravila razliku između nastavnika koji rade u osnovnoj i srednjoj školi, uh-huh, koji su obrazovani kao edukatori. Profesori na fakultetima su ljudi koji su savladali određenu struku i koji nisu formalni, ili vrlo retko je to slučaj, su dobili određeno obrazovanje za kako da edukuju druge. I to je vezano za neku predispoziciju koja postoji, za želju da se nauči od koga ste vi učili taj posao, da gledate svoje uzore. Onda je to vrlo individualno i zato postoje napori na svim univerzitetima u Srbiji da se uspostave neki vidovi obuke koji bi osnažili profesore na fakultetima da imaju i ta znanja da budu bolji nastavnici, jer oni svakako dobro vladaju strukom, ali da budu bolji u prenošenju tog znanja. I mislim da tu neke stvari moraju da se menjaju, jer je to pitanje sada dobre volje pojedinca, a ne i obaveza. To će se sigurno vremenom menjati. Šta vam više zapara uši? Sad da dođemo do ovog perioda vašeg koji se tiče delanja u rektoratu. Da li vam je teže da slušate kada vam govore da ste legenda, da ispisujete istoriju Beogradskog univerziteta i kada o vama govore u superlativu ili kada vas kritikuju? Šta vas više brine? Da vam kažem, kad ste na takvom poziciji nikad ne možete udovoljiti svima. Mislim da čovjek mora da radi po svoje savesti najbolje što može i u skladu sa važećim propisima. Jedna institucija realno ne može da se kreće brže nego nekako koliko je neka kritična masa ljudi spremna da učini za jednu instituciju. Isto tako jednu instituciju ne može ni da podigne ni da uruši pojedinac. Jedna institucija će napredovati ili nazadovati u zavisnosti od toga kako se većina bude vladala. Ja sam se tokom svog mandata našla u nekim situacijama koje možda nisu uobičajene za mandat jednog rektora, ali su posljedica društvenih okolnosti u kojima mi živimo. Ja mislim da ono što je ovaj saziv Senata uradio je u skladu sa načelima koje je imala cela zajednica, odnosno da su dekani iskazali volju akademske zajednice u donošenju određenih odluka. Nekad su te odluke bile hrabre, nekad su te odluke bile možda manje hrabre, ali u svakom slučaju organi univerziteta, fakulteta predstavljaju ono što je kolektivni stav akademske zajednice i to se mora poštovati. Za neke stvari postoji volja da se stvari razreše, za neke stvari manje. I naravno ono što se dešava na univerzitetu uvek ima upliva na javnost u celini. Kad sam slušala izjave vaših uvaženih kolega i koleginica o vama, nekako se uvek provlači ta opaska da ste veoma gospodski ispoštovali sve procedure univerziteta i svojim ponašanjem od početka do kraja odali poštovanje toj instituciji, da sve što ste radili je bilo prožeto na neki način pre svega poštovanjem prema Beogradskom univerzitetu i prema akademskoj etici, da ćete po tome biti upamćeni. A šta je vas vodilo? Pa, prvo, ja sam celu svoju karijeru praktično posvetila univerzitetu. Ja sam bila kratko vreme u institutu Vinča kao istraživač pripravnik, nepunih godinu dana. I onda sam se zaposlala na svom matičnom fakultetu i cela moja karijera je vezana za Beogradski univerzitet. I
ja zaista duboko poštujem Univerzitet u Beogradu kao instituciju koja je jedan od stubova našeg društva i koji treba da formira javno mnjenje, kreirajući odgovorne građane ovog društva i da predstavlja mesto koje podstiče i napredak našeg društva. I možda je to deluje ovako nedovoljno, ali kad vi uđete fizički, zakoračite, ukoračite u kabinet rektora na Studentskom trgu broj 1, kad uđete u zgradu rektorata, vi osetite obavezu. Znači, prosto taj prostor vas stalno i non stop vas podsjeća na to da vi obavljate jednu odgovornu funkciju i da ste vi tu da čuvate i unapređujete instituciju. Znači, to nije ništa posebno vi kao pojedinac, nego da ste vi odgovorni da institucija radi svoj posao kroz svoje tela i organe. I kroz to stalno podsjećanje onda ne vidim kako možete i drugačije da postupate. Mislim da sam imala jako dobru saradnju kolega, predstavnika fakulteta i instituta, članica Univerziteta u Beogradu, da mi tu našu instituciju i čuvamo i unapređujemo. Ja sam im na tome zahvalna, jer bez saradnje sa kolegama naravno ništa od toga ne bi bilo moguće. A da li sada možete da kažete da ste je i sačuvali? Vi ste dali sve što je bilo u vašoj moći za svog mandata, ali šta sad? Ja sam uradila sve što sam ja mogla, smatrajući da univerzitet, kao što rekoh, može da ide onom brzinom koje većina može da prati i želi, prvenstveno želi da ide. Ja sam zaista dala ono što sam mislila da sam mogla, praveći neki balans između različitih stavova kolega, jer naravno na univerzitetu kao i u društvu imate ljudi sa vrlo različitim stavovima o tome kako ovo društvo treba da napreduje i kako treba univerzitet da funkcioniše. I kad nekako pokušate da to uravnotežite, naravno da je onda to presporo. I onda su nikome niste dovoljno dobri, jer neko bi hteo brže, neko bi hteo sporije, neko bi hteo nikako, ali u svakom slučaju to neko lako nezadovoljstvo i s jedne i sa druge strane je možda neki pokazatelj da smo se trudili da izađemo u susret većini koja očekuje određene stvari od univerziteta. Šta će biti dalje sa univerzitetom u Beogradu, opet kažem, ne može da zavisi od jedne osobe, zavisi od toga kako će se akademska zajednica ponašati u danima koji dolaze i kakvim će se odlukama prikloniti i šta će činiti dalje u okviru organizacionih jedinica univerziteta i na samim organima univerziteta. Tako da ja želim da verujem da je Univerzitet u Beogradu dovoljno snažna institucija da će nastaviti svoj napredak i da će ići napred. I da akademska zajednica neće dozvoliti da se sklizne u neki mediokritet koji Univerzitet u Beogradu ne zaslužuje. A da li je sada taj trenutak kada se, ne mislim sada u smislu ovog leta, nego taj jedan doktorat, ta jedna priča oko plagijata doktorata Siniše Malog, da li je sada ta priča ispit za ceo univerzitet od koje zavisi nadalje sve? Da li ćemo za 30 godina imati Srpsku akademiju nauka u kojoj će pola ljudi imati upitne doktorate, u kojoj će pola ljudi govoriti kao ljudi za koje je upitno da li su akademski građani. Jer vi kada vidite ko danas sve nosi doktorsku diplomu, ti ljudi kada progovore, evo ja mogu da kažem svoje mišljenje, često ne zvuče kao jednostavno njihove rečenične konstrukcije, oni ne deluju kao načitani ljudi, a ipak ako ste doktor nauka bilo kojih to uglavnom nosi sa sobom neku intelektualnu obrazovnu raskoš i samim tim i rečitost. Prosto, živimo malo u tom paradoksu. Da li je ovo trenutak u kom se odlučuje kakva će nam zajednica biti i ako se to produbi, koliko će onda posle biti teško da se to ispetlja? Pa, verujem, taj slučaj je prerastao svakako pojedinca i postao je simbol nekakve
odnosa univerziteta u Beogradu prema kvalitetu. I zapravo sve se svodi na to, za borbu za kvalitet i za praćenje kvaliteta svih onih aktivnosti koje se dešavaju na univerzitetu. I tu se onda pokazalo da na neke stvari nismo obratili svojevremeno dovoljnu pažnju, jer nisu bile dovoljno otkrivene kao potencijalni problemi koji mogu da nastanu. I sigurno da je to podstaklo, da je došlo do značajnih promjena u propisima univerziteta u Beogradu. To je postala tema koja je pod reflektorima i sigurno da je kontrola kvaliteta naučnih radova, školskih radova od tog perioda znatno povećana i da su na minimum svedene mogućnosti da se dese nečestitosti. Vi nikad ne možete da izbegnete nečestitost, jer ona prosto postoji. Ni ona je deo, znači to nije ni nacionalna kategorija, to je nešto što je u ljudskoj prirodi da ako može, da će nešto da proba. I tako, i to nije problem sa kojim se suočavamo samo mi ovde u Srbiji. To je problem koji šire prirode, niko ne voli naročito da priča o tome. Mnogi univerziteti to rešavaju na jedan diskretan način. Kod nas se sve ide vrlo javno i mislim da je važno da objasnimo da stvari koje se dešavaju na univerzitetu svakako treba da budu na uvidu javnosti, jer mi odgovaramo javnosti za ono što činimo. Ali isto tako je važno da se kaže da neke stvari, prosto neki problemi koji se pojavljaju, nisu jednostavni, da ih ne možete baš raščlaniti, niti su crno-beli. Oni zahtevaju ozbiljno i duboko promišljanje i nemaju jednostavan odgovor i možda nemaju brzi odgovor. Iz tog razloga često dolazi do nesporazuma da javnost očekuje neku vrlo brzu i trenutnu reakciju univerziteta. Često dramatično očekuje. Da, i to prosto ne može na taj način da se desi. Ja ne kažem da mi ne možemo bolje i sigurno da možemo bolje, ali to zahteva jedno opredeljenje koje je, mislim, jako iscrpljujuće i ne možete stalno biti u nekom stanju borbe. Ljude to jako iscrpljuje. Znači da treba na jedan sistematičan način u uslovima koji nisu uslovi napetosti, nego da stalno preispitujete propise i procedure po kojima radite. Znači ne zato što sumnjate u njih, nego zato što život prosto donosi nove izazove i da redovno preispitivanje i unapređivanje propisa dovodi do odgovarajućih rešenja. I ono što mogu da kažem, da se nakon ovih propisa koji su uvedeni i koji se stalno unapređuju vezano za akademsku nečestitost, odnosno čestitost, dolaze druge stvari koje su vezane za određene disciplinske pravilnosti ili nepravilnosti koje se dešavaju, stvari vezano za različite vrste uznemiravanja, koje prosto nikad nisu bile. Koje treba da dođe na dnevni red ozbiljno. I međutim, to se dešava. I tako kad gledam, univerzitet stalno napreduje, stalno stavlja nove stvari na dnevni red kojima se bavi. To nije uvek sve tako uzbudljivo, ali ako se radi kontinualno, sigurno da će se osjeti i osjeća se jedna promjena. Tako da moramo da radimo polako, ali istrajno sa određenim ciljevima koje će dovesti do toga da ne samo studenti budu bolji u smislu kakvi će ljudi postati i kakva će znanja posjedovati, ali da akademska zajednica, da nastavnici moraju biti nosioci i uzori onoga šta su akademske vrednosti. Jer realno studenti jako gledaju kako se ponašaju i vladaju njihovi profesori. I ako oni vide svoje profesore kao uzore, onda će se i oni držati tih načela. I zato je važno da svaki član akademske zajednice zapravo vrlo ozbiljno shvati svoju ulogu i tu činjenicu, ono što smo počeli da pričamo u početku, da vi kao pojedinac zaista možete da utičete na dalji tok nečijeg života, da možete da utičete na njih kako će oni i profesionalno, ali i lično da se vladaju. Da li će
se opredeliti da ostanu ovde, da li će da odu, šta će učiniti. I nije nikada bilo lako dati savet studentima. Jer zaista znate koliko ćete uticati na taj pojedinačni život koji onda ima i svoje dalje efekte na društvo. I nekada mislim da je to bilo lakše i da je sada mnogo teže profesorima i uopšte bilo kome ko razgovara sa mladim ljudima da kaže potpuno jasno šta treba da se radi. Mislim da nije jasno i da svaki pojedinac ima različite i porodične okolnosti i društveno okruženje koje će definisati kakvu će odluku da donese i mora da donese odluku koja je najbolja za tu osobu pojedinačno. I to, znači, treba biti tolerantan da mi nismo svi isti, da imamo različite potrebe i različita stremljenja. I sad, to bi bilo dobro ako bi to postao način kako mi funkcionišemo u ovom društvu, a to baš nije slučaj. To bi bilo jako dobro kada bi postalo, ali sada kada razgovaramo, tu se pravi jedna velika razlika, to što ste rekli, da će uvek biti neke devijacije od onoga što je etika, ali postavlja se pitanje da li će plagijati i jedan takav nonšalantan odnos prema nečemu što je doktorat, što ne želim pojma da izgovaram ovu rečenicu, pre recimo 20 godina razgovor na tu temu bi bio nepojmljiv, postati jedan sistemski problem. Da li ako svako društvo ili država ima neki svoj put uspeha koji, ajde da kažemo, preporučuje. U Americi je to i nazvano marketinjski, oni imaju taj američki san, radi, trudi se bez obzira na to koliko, ali opet svaka država ima neki put koji vam preporučuje kojim treba da idete ako hoćete nešto da postignete. Pa sada da li je to put uči školu, budi odličan, onda upiši fakultet na budžet, budi izvrstan student ili studentkinja i onda se posveti akademskom radu i bit ćeš izvrstan član ili izvrstna članica akademske zajednice i društva ili ćeš postići nešto veliko u životu. Ili je to idi u školu, učlani se u partiju na vreme, nemoj da gubiš preterano, upiši neki fakultet, ali završit ćemo ti doktorat, idi ti na akademiju mladih lidera, tamo će da ti kažu šta treba da pričaš i to deklamuj. I onda doktorat više nije kruna nekog akademskog rada, nego maltene neki statusno-partijski simbol, ako mogu da to upotrebim. Da li smo mi sada na toj raskrsnici? Hoće li proći ili neće proći? Da li je Beogradski univerzitet ta brana koja će definisati taj put koji mi kao društvo preporučujemo onima koji hoće da uspeju? Pa ja mislim da to vezano za priču koliko mi vrednujemo znanje. Uhum. Znači, sve se na to svodi, na bilo kom nivou, dalje formalno ili neformalno, ali to vrednovanje znanja onda utiče na to koliko ćemo mi da kontrolišemo proces i kroz to kontrolisanje kvaliteta procesa obrazovanja i naučno-istraživačkog rada zaista sačuvati naše institucije. Jer ako smo spremni da pravimo izuzetke, kroz neadekvatno priznavanje kompetencija prvo nekih obrazovnih institucija, a posle i diploma koje one izdaju, onda mi sami sebe varamo. To je, i ako smo mi spremni sami sebe da varamo, onda mislim da nismo spremni da se suočimo sa realnošću. I ono što je uvek zanimljivo je kako su naši ljudi kada odu u inostranstvo se vrlo lepo i lako uklope i prihvataju pravila koje tamo vladaju i zaista pokazuju znanje koje imaju. A u ovom našem miljeu su spremni da budu fleksibilni. Pokazuju više veštine nego znanje. I da, i sad ta fleksibilnost je vezana za to, za jedno vrlo realno pominjanje, poimanje kako se treba adaptirati određenim okolnostima. I ja ne vidim drugog načina osim jačanja institucija da mi dosegnemo taj cilj. A ako sami učestvujemo u urušavanju tih institucija, onda sami sebi usporavamo put ka nekom napretku. Tako da to nikad nije linearno, to je uvek malo cik-cak, malo napred-nazad, uz neko zadržavanje, ali ako se vidi trend napretka, onda je to u redu. A kod nas se malo češće dešavaju ta zadržavanja ili malo ono da proklizimo i šteta je, jer onda ispadne da svaka nova generacija iznova započinje neke poslove i ne uspeva da ih završi.
Mislim da je to neverovatno traćenje ljudskog resursa koji je ovde zaista u našem ovom regionu. Ljudi su talentovani, sposobni i ne vidim zašto ne bi mogli da prosperiramo kao zemlja. Možemo sigurno mnogo više nego što smo do sad pokazali, a to ipak znači da u svu našu tradicionalnu snažljivost ipak moramo poštujemo propise i da se ti propisi dosledno sprovode. Jer ako se ima osjećaj da su neki ljudi, da kažemo, fleksibilnije tretiraju nego drugi, onda niko neće biti spreman da poštuje propise. I tako da je to stalno jedno vrzino kolo iz kojeg ne možete da izađe, bude tu nekih svetlih trenutaka tu i tamo, ali sistemski mislim da taj pomak nismo ostvarili i mislim da nije put ka tome nešto što je drakonsko, nego je pitanje prosto našeg privikavanja da su propisi tu zarad našeg dobra, da bi mi kao društvo bolje funkcionisali. To mislim da nemamo. A da li su ljudi svesni posledica? Sad kad kažemo nepoštovanje propisa, kod većine ljudi će to da odjekne kao neko gunđanje. Kao da je to nešto što eto govore neki ljudi radi reda jer su im dosadni životi ili ne znam, nemaju što drugo da rade. Ili da li smo mi kao društvo svesni štete koju ta kultura nepoštovanja propisa s jedne strane nanosi, a s druge strane štete tog lažnog znanja? Pa ja mislim da negde postoji razumevanje te uslovne povezanosti. Ja samo mislim da imamo često tu situaciju, kažem, pa dobro, ne moram baš ja. Drugi će da poštuju, možda baš ja ne moram. Ili baš taj, da kažemo, papirić ako padne na zemlju, taj jedan, on neće da zagadi, ali ako svi bacimo, onda imamo taj efekt koji imamo. I to su sad te razlika poimanja kakav je efekt pojedinca na opšte ono što se dešava u društvu i gde vi ipak imate kumulativni efekt delovanja pojedinaca, da onda imate masovni efekt. I ne može se izbeći lična odgovornost za neke stvari koje se ne odigravaju optimalno u ovom društvu. Mislim da svi mi nosimo odgovornost da stvari mogu da budu drugačije, ali da moramo biti istrajni da to ostvarimo. To nema veze sa, mislim, ljudi naravno govore da je sve što činimo politika, ali činjenica je da svaka odluka koju mi donesemo, a kako trivialno bila, ona ima posljedicu. I znači mi svesno donosimo te odluke i znači da smo svesni i posljedica koje one donose i da ako možda i nismo svesni, mi ćemo svakako trpiti posljedice odluka koje donesemo. I tako gledano onda možete i da razumete da neki ljudi vremenom nisu spremni više da žive u takvim okolnostima i da se odlučuju da odu. I to je naravno velika šteta za ovu zemlju. Taj odliv je nešto što stvara trajne štete jer ne možete obnoviti ljudski resurs. Mi već ovako nemamo demografski rast adekvatan, još uz odliv ljudi koje imamo. Mislim da je dosta ozbiljna situacija i da neće biti lako povratiti neke stvari koje, ne mogu da kažem da su uvek nikad bile čvrsto ukorenjene kod nas, a makar su se nazirale da bi mogle da budu. Da, i taj odnos prema principima, prema istini, prema znanju. Često se čuje taj argument, ma šta ja imam da pokupim papiriće ako svi drugi bacaju? Kao, to je stvar mog odnosa na kraj krajeva i prema meni. ko želim da budem, kakva osoba želim da budem nekako. I zbog toga je taj vaš primjer toliko dobar. I zbog toga ste verovatno mnoge toliko i inspirisali. Šta ste vi želili da postignete kad ste postali rektorka? A šta vas je na tom putu iznenadilo najviše i šta ste naučili pošto smo rekli da će biti lekcija koje su vaše? Pa, znate, svako mislim, se prihvata nekog posla ako veruje da može nešto da učini. I ja sam verovala i dalje verujem da pojedinac može i mora da napravi razliku i da da neki doprinos. I mi svi kao nastavnici i istraživači imamo taj profesionalni
doprinos struci, ali da smo dužni nešto i da damo našoj zajednici i da svako tokom svoje karijere ima periode kada doprinosi fakultetskim ili univerzitetskim organima i telima, da to svoje iskustvo koje ima može da iskoristi za unapređenje institucije. I, jeste znali da ćete vi biti ta koja će prva reći ne nekom plagijatu ministarskom? Pa, i da i ne, znate, kad planirate te stvari ne znate kako će biti dinamika, ali ono što je postalo jasno, da pošto je to problem koji je nastao pre, ja sam ga negde preuzela, onda sam znala da će se i to desiti, nisam mogla da znam kojim će brzinom to da ide, jer kao što sam rekla, ti propisi su bili naravno u nastajanju. Ali niste želi da žmurite na to, niste htjeli da to prosledite nekom sljedećem rektoru, nekoj sljedećoj rektorki, da kažete što ja da se mešam u ovo? Pa nisam vidjela kako je to moguće, zato što ako ste preuzeli ulogu da rukovodite univerzitetom, to nisu samo i najmanje ima protokolarnih poslova. To su svakodnevni izazovi koje zahtevaju donošenje odluka i da te nedonošenje odluke ne može da bude optimalno rješenje. Ja ne kažem da nekada neka pauza da se vidi koje bi bilo najbolje rješenje nije uputno da se uradi, ali ako nešto što toliko dugo traje se ne dovede do svog ishoda, onda vi ne radite dobro svoj posao. Znači, ne možete da bežite od toga. I ono što sam ja samo htela da postignem je da mi zaista iskoristimo sve resurse koje univerzitet ima u smislu tih propisa koje postoje i da poštujući propise dođemo do rešenja koje će pokazati da mi nismo stali ni na čiju stranu i da to nije ostrašćena odluka, nego odluka koja je na osnovu važećih univerzitetskih propisa. I koliko ste to uspeli uspešno da objasnite? Sad vidite, ja znam da smo mi to na nivou univerziteta uradili. Koliko je javnost razumela da je to bila pokretačka snaga i način na koji smo funkcionisali, mislim da nismo uspeli dovoljno dobro da prenesemo, zato što se očekivalo da treba brzo i odmah i da je sve jasno. Možda jeste jasno, ali proceduralno to ima svoje stvari koje zaista mogu nekoga koji je laik i svakako neko ko nije pravnik može jako da nervira. I ne mogu da kažem da nije bilo trenutaka kad ste zaista već više su vam malo živci na izmaku zašto ne možete neke stvari da efikasnije rešite, ali prosto vam se ukazuje da u proceduralnom smislu ti nije moguće, da morate da iscrpite sve mogućnosti, znači donošenje odluke, žalbe na odluku i odgovora na žalbu i tako dalje, sad da ne ulazim u detalje. Da je to nešto što može da dovede do konačno čistog nekog rešenja, ali to je zaista jako teško preneti, objasniti i ako i pokušate u javnosti da objasnite, onda to deluje dosadno da zapravo da tupite i da insistirate na nekim propisima i da ljudi smatraju da se vi krijete iza propisa jer nećete da donesete odluku. Znači, vi ne možete da donesete odluku koja nije u vašoj nadležnosti i koja je prepuštena nezavisnom telu. I tako, to bi bilo lupanje šakom od stoka. Znači, to bi bila zloupotreba službenog položaja da ste vi stvar uzeli u svoje ruke i presekli na ovaj ili onaj način. I to je jako teško objasniti i ja razumem da će proći još jako mnogo vremena i da se možda razume kako funkcioniše univerzitet, ali sa druge strane mislim da je važno da se kaže da u većini zemalja u svetu, ako pitate građanina kako funkcioniše univerzitet, kako se bira rektor ili dekan ili kako su procedure za izbor u zvanje nastavnika ili kako se su faze do odbrane doktorata, pa ljudi ne znaju. Što bi znali? Mislim, da. Nije neophodno da znaju ako veruju da institucija funkcioniše.
Da. E to je sad vezano za poverenje u institucije, pa se vraćamo na početak. Da. I to je ono da ne očekujemo od univerziteta da stvari koje radi izgledaju kao neke aktivističke priče ili, ne znam, skupštinske političke rasprave, nego da imaju neki svoj tok. Čini se da smo na tom putu i dalje nezreli, da nije stvar u tome što nismo razumeli kako izgleda kada univerzitet svoj posao radi, nego što imamo neka pomešana možda očekivanja da sve izgleda kao reality, da su sada ljudi od vas videli, prepoznali su u vama osobu koja je rekla ne, nečemu što onako je išlo niz vodu lagano, i sad su oni očekivali da ćete vi da izađete, da ćete da se svađate, da ćete možda da idete po nekim političkim duelima. Ne znam koja su tu očekivanja bila, ali možda je i to jedna od važna lekcija koju ste održali, da univerzitet ne treba da izgleda tako. Pa upravo sam to htjela kažem, univerzitet je javno dobro. Ono služi na više načina javnosti, znači doprinosi školovanju kompetentnih ljudi, daje, znači naučno unapređuje, profesionalno unapređuje, objašnjava kompleksne pojmove. Mislim, to je sve deo onoga što radi univerzitet, ali ono što je važno da se kaže, univerzitet živi u jednom okruženju i naravno ne može biti imun od politike, ali u smislu klasične strančarenja ne može biti na univerzitetu, i svako ko pokušava da zloupotrebi univerzitet u političke svrhe nije prijatelj univerziteta, a to se dešava. Dobro, pa do sada su se takvi uvijek proklizali na kraju. To nije prolazilo. Tako da to je najvažnije, da je, znači, to ne znači da nema politike na univerzitetu. Ne treba praviti jer mislim, svi ljudi su politička bića i imaju svoje stavove. Ne možete to da neutrališete kad neko ukorači u zgradu fakulteta, univerziteta, ali je činjenica je da, znači, univerzitet nije političko telo. I ne treba da bude, ali ono gde važno utiče na politički život u Srbiji, ako je mesto na kojem se pokazuje da je moguće sučeliti različite stavove na jedan način koji je prihvatljiva komunikacija. E to mislim da je jako važna uloga univerziteta, da pokaže da ne moraš da se slažeš sa nekim, a da pri tome ne dođe do međusobnog vređenja, nego do razmene mišljenja. I to po meni je nešto što bi mi morali još više da objašnjavamo i ukazujemo na značaj jedne, jer po meni takva komunikacija je mnogo vrednija nego da se sve to pretvori u cirkus međusobnog vređanja, jer onda je cela poenta izgubljena. I ja bih voljela da vidim takvu jednu promjenu, ali se plašim da generalno, globalno, stvari nam ne ide na ruku, jer je to trend koji počinje zaista da jača. Po čemu biste voljeli da vas pamte kao rektorku? I ovaj period? Volela bih da me pamte kao osobu koja je poštovala instituciju i borila se za njeno unapređenje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na svim lekcijama koje ste podijelili na neki način sa nama i na celom ovom razmišljanju. Znam da u posljednje vrijeme niste mnogo bili u medijima, verovatno kako biste izbjegli dodatna pojašnjenja. Imate li neku poruku za studente? Šta bi još mogli da nauče od vas iz ovog vašeg ponašanja? Šta biste vi sada radili da ste studentkinja? Ja mislim da je važno da se kaže da bilo gdje da živite, u bilo kojoj sredini, ljudi stvaraju sliku o vama po onome da li ste dosljedni u onome što govorite i što činite. I da nije sve jedno ni kako govorite ni šta radite. Jer obraz je samo jedan. I da pogotovo u malim sredinama zaista se mora voditi računa o tome, jer mislim da je to najveća vrednost koju pojedinac ima. Iako pojedinac nije u stanju da, kažemo, sačuva svoj obraz, onda se to onda reflektuje i na celu zajednicu. I mislim da je na najjednostavniji način to je da moraju da budu dosledni sebi i da uveče idu mirno na spavanje, da u tom smislu nemaju o čemu da brinu. Hvala.
Hvala vam mnogo. Ja mislim da nema bolje poruke za kraj i nadam se da se vidimo ponovo. Hvala i vama na vremenoj pažnji. Sa mnom je danas ovdje razgovarala profesorka doktorka Ivanka Popović, još uvijek rektorka Beogradskog univerziteta, a mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka. Prijetno!